Sigurno nas očekuje jedna teška utakmica, ono što je do nas da ćemo maksimum, prošle nismo bili na nivou, ali mislim da će nam se vratiti ovoj utakmici i da ćemo dati maksimum i da ostvarimo ono što očekuje šef od nas i naravno da se dobije ta utakmica. A to je bilo u periodu da kad smo igrali Evropu, mislim da smo tad bili jako umorni, da smo tu utakmicu igrali posle dva dana iz Evrope kad smo izašli, tako da to jeste, ali to je jedan motiv više, tako da daćemo svoj maksimum da bude to što bolje sutra. Sutra nas očekuje još jedna veoma zahtjevna utakmica protiv ekipe Mornara koju respektujemo i protiv koje svaka ekipa mora ući utakmicu maksimalno angažovano. A sa druge strane, očekujem da pružimo više u samoj igri, da budemo konkretniji posebno kada smo na protivničkoj polovini. I to je nešto što je nedostajalo u ovoj prethodnoj utakmici. Što se tiče zdravstvenog stanja igrača, osim Matanovića, imamo Rudovića koji je pod kartonima. Ostali igrači će biti na raspolaganju za današnji trening, samim tim i za sutrašnju utakmicu.